vrijeme. Idemo, kreni se brže! Tako, igraj, Dragane, igraj! Pa on je pao preko tebe, ostavi loptu, ostavi loptu, idi na svoje mjesto! Namesti obranu, namesti obranu, namesti obranu! Namesti obranu, Nikola! Ajmo, Nido, opa! Opasno, opasno! Bravo, dobro. Tako! Ajde, Tjesić, uzmi loptu, bravo. Nemo stignu na njih. On ljudi još u pičku. Tragedija. Bačio, daj mi momku bacio koji će se boreti. Igro je, ne može, slabi je, visoki, svi ovaki, Milane, bilo je 13. Znam, pusti Milan, znam. 13-0 je. 13-0 je, znam sve. Pustio sam Viga, pustit ću i njega, ali nemam rezultat, bit će opet 9. Dobro, svinjam se. Znam ja ko je najbolji, ali džabe mi je. Ne treniraju, nisu agresivni. Slab prijem lopta, predaje, trčanje, kretanje, to nema, gledaj. Nema. Izađi bre, van! Ajmo, na 16, Nikola! Namesti! Niđo! Idemo na 16! Niko ne sluša glavu, biće! Halo! Izađi na 16! Zovi, zovi, zovi! Izađi! O, Bog, jebo da ne slušaj ništa, čovječe, ne mogu ići ništa. Pa pogledaj ti igrača Mučekića. Pa ja da imam pravo da ga bijem. Ja bi ga bacio na zid. Pa ja sam te uveo da kreiraš igru, a ne da stoji i da gledaš oko sebe. Jeste. Šta ja mogu tu? Imam nekog u penzi, ono njegovo malo. On nije ni trećina na dedu ili na tatu ili na... Zovi ga bre, opomeni ga. Pa šta vredi budalo opomeni? Ja ne moram da igram. I šta ja da mu kažem? Pa sad se skirao koju pičku materu. Dobre, dobro, evo, evo, ajde. Ajmo, priđi sad! Idemo glavom. Dva! Evo je! Skop! Tako! Bodri, bodri, bodri. Ajmo! Bodri, majstore. Ajmo, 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 ajmo! Paš je gol. Ajmo, praj! Paš je gol brzo. Evo je sam! Gledaj tvoje noge i vemi ti sunce lebovo! Prođi! Prođi! Ajmo, priđi, priđi, Miloše! Snimaj tere, ne, ja ću. Uje! Bravo! Jebe ti lepo mi majku. Ne znam više šta da izmislim, šta? Majku, lepo. Bule! Bule, probaj još unutra, bliže! Dobre, dobro je bilo, bomba je bila velika. Ali manu, munom bol tijelo, bilo ne. Jednom rukom bače na ugledaj sudiju. Daj pritisak, daj pritisak ovdje sada, bre. Prekid! Ajmo, igraj! Gura jače! Blizu je gol, blizu je gol. Igraj! Blizu je gol. Blizu je gol. Ajmo, ajmo, osam, sam! Baci je! Lepše! Jono, kjesi se ono tako. Pa šta je bilo, brej? Ti bi se bilo uvijekar bi šutno sa timu bi polomio pičko. Vi ste igrači. Jebem ti sisu, maminu, sam sebe, sam sebe. Jebem te igraču. Ali ovo bruka me. Sam sebe povrazi, to je bruka. Ne znam da primi loptu, da je nagazi i da odi ga. Nego čutno sebe. Sam sebe polirao. Ali to moj molog jeba. I ti trebaš da napraviš igrača. Kako da ga napravim igrača? Nema šansi.